pozdrav, i dana ćemo igrati Herobrine, Chamber, Niger, Henry. Evo krećemo za minut, sekundu. Ok, samo moramo čekati da nam priča nešto Herobrine, ali ok, to neće dugo potrajati. Ja nešto idem for this, ok. Ups. Ajde! Ok ljudi, nešto to mi se desilo, ostavilo mi se na ekranu. Ok, idemo, evo. Molim te, ne mogu da idem, čovjek, da napravi prijera. Ok, aha, padi stormu. Ne vidim ništa. Ubit ću se. Kako mu udario? Mutao sam. Sumo, dečka, sumo, znaš li ti ste, što znači sumo? Ti si odlet i ja sam odleteo. Ok, nema veze, i ja penjam se uz mrdevinu. A mrš! Kako te je ovaj Pedro? Ok, ja sam zadnji. Da li je moguće? Neću pasti. Možda i preživeo sam. Winner! Ok, imam za sada 3 poena. Moraš ti ćeš manje da skineš. Nije mi skinuo. TNT, ja to tu, ja. Evo. Sada da zapali sve, bre. Vodi mi iz ruke, kako lak. Doći. Ok, nešto nam ulagalo bilo, nisam baš vidio kako su se ovi kretali. A što sad idemo? Ok, dalje se bijemo. Ajmo, ovaj povede lik. Ti mene misliš da baciš. Slepac. Iđu malo pa ne mogu. Ok, prokapa sam, sad još ovo. Kad si mrtav, a taj! I pao je, i idemo na tebe. Evo pani, dobre. Jao, nisam baš video onako, ali ok, koji smo sad predzadnji, ok, imamo 7, ne znam da ćemo moći da ih stignemo. I ovaj krade foru od mene, to sam ja teo da trčim, ali nisam uspeo, ok, skinuo sam ga, a oni će pobediti, neće, možda. Ok, pobedi. Jo, nešto mi laga. Sam ga zajebao. Ok, iskopali smo. Idemo da pobedimo. Ajde više. Kako me skinuo? Kako lako.
Idem prvo oni nek se pobije. Čiteru. Ništa. No sad taj vodi, ja mislim da je haker. Gledaj. Ok, ubili smo jednog, doći ću ti. Ubili smo drugog. Jungle Board, ok, to je ovo. Ok, i sad skafi smo. Kopaj. Znaš, pusti da ga prebije. Ništa, okej, ljudi, gdje tu nađe. Nemoj da me skineš. To, ne! Jao, what, kakav sam. Ništa. I nije on svoj. Ok. I ljudi, win, to je win za nas, znači pobedili smo. I sad samo da vidite kako ja to prosto navagam. And the winner je ok, sad će ovaj da umre. Ok. Znači, pobedili smo ljudi. I ja mislim da je bilo to za ovu epizodu. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.